U prvoj polovini 2015. godine Mazda je u Srbiji zabeležila značajan porast interesa kupaca i broja prodatih vozila. Uzme li se u obzir činjenica da tržište u Srbiji u najboljem slučaju stagnira, porast broja ugovorenih vozila za 35% u odnosu na prvih 6 meseci prošle godine deluje ohrabrujuće. Pojedini ovlašćeni Mazdini partneri su zabeležili i bolje rezultate, neki čak i utrostručili prodaju, a veliki doprinos rastu dala je odlična prodaja nedavno osvežene Mazda 6, plus 63%. Upomenuti rezultat nije uračunato 117 Mazdi 3 koje je javnim službama Republike Srbije donirala japanska vlada. S tim vozilima, koja se takođe ubrajaju u novoregistrovana, Mazdin rezultat više je nego dvostruko bolji u odnosu na isti period prošle godine, tako da će Mazda do kraja 2015. vrlo verovatno u Srbiji ostvariti planirani tržišni udeo od 3%. Rezultati u Srbiji poklapaju se sa odličnim Mazdinim rezultatima u celoj Evropi, gde se tržište polako oporavlja. Mazda pritom raste još i brže, pa je u drugom kvartalu zabeležen porast od 13% u odnosu na 2014. Za to je pre svega zaslužna paleta potpuno novih i osveženih modela, posebno nova Mazda 2, koja je u junu u Evropi prodavana dvostruko bolje nego lane, a veoma je velika potražnja i za novim crossoverom Mazdom CX-3.